Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević obišao je naselje Stepanovićevo gde su u toku radovi na putnoj infrastrukturi. Nakon toga gradonačelnik je posetio izložbu koju u tom naselju organizuje Udruženje žena Lazarica. Radovi na drugom delu rekonstrukcije ulice Solonskih dobrovoljaca ovde u Stepanovićevu. To je druga po dužini ulica, praktično ulica koja je paralelna sa glavnim putem prema opštini Vrbas. I prošle godine smo radili prvi deo, sad radimo još 1,2 km i time zaokružujemo ovu ključu, odnosno drugu po važnosti saobraćajnicu Stepanović, u vrednosti investicije 33 miliona dinara. Verujem da ćemo da u narednih 7 dana završiti skroz ovu ulicu. Završili smo rekonstrukciju centra, možete da vidite na glavnom putu, gde je spomenik solunskim dobrovoljcima. Sve i u kontekstu 2021. kada će biti 100-godišnjica ovog divnog mesta Stepanovićeva, naseljavanja solunskih dobrovoljaca u Stepanovićevu, i mislim da ćemo za koji dan početi da radimo javnu rasvetu, odnosno dekorativnu rasvetu samog centra Stepanovićeva, tako da će ceo taj mali trgić koje je sad Stepanovićevo dobilo i rekonstruisan spomenik solunskih dobrovoljaca biti i adekvatno ambijentalno osvetljen i da će zaista moći da uživaju žitelji Stepanovićeva. Čeka nas, pripremamo dokumentaciju za rekonstrukciju Doma kulture, to je zgrada pored odmah spomenika, koji će biti u okviru Evropske predstavnice kulture Novi Sad 2021, biti još jedna naša kulturna stanica, da bi smestili kulturno-umetnička društva, klub penzionera i druga udruženja ovde u Stepanoviću, ali manjka je prostor, mesta zajednica Stepanovićevo nema dovoljno prostora, nema dovoljno kapacitete, moramo da razumemo da su to potrebe žitelja ovog mesta koje je najudaljenije od grada. Ovo vam je najudeljenije naseljeno mesto koje pripada gradu Novom Sadu i zato moramo posebnu pažnju da posvetimo. I kada sve to saberemo, šta smo radili, pre svega kanalizacija, prečistač za fekalnu kanalizaciju, putna infrastruktura, škola, obdanište, radovi u školi i na obdaništu, dolazimo do toga da je grad Novi Sad i putna infrastruktura, uređenje centra, da je Novi Sad grad, da grad uložio u Stepanovićevo u prethodnih 6 godina 555 miliona dinara. 554, nešto, ja sam zaokružio na 555 miliona dinara. I to je velika pobeda i ljudi koji ovde žive, i mesne zajednice, i njima hvala na podršci i na pomoći. Oni su inicirali sve ove stvari. Mislim da to odavno nije bilo da neko toliko investira u Stepanovićevo. Nemojte zaboraviti da smo preko 600 miliona dinara investirali u Rumenku, pa da smo u Kovilj investirali preko 400 miliona, ja ne znam, u Veternik, to je najveće, naravno, nivo investicije. Da ne nabrajam sad sva prigradska naselja u kojima moramo isto da vodimo računa i koje moramo da dovedemo da ljudi imaju iste ili približno iste uslove za život kao u urbanom delu grada Novog Sada. Mislim da je velika stvar za žitelje Stepanovića, ja ne znam da li to Veljko i ljudi koji vode mesnu zajednicu pričaju, najveći benefit novog tarifnog sistema za GSP je upravo za, recimo, Stepanovićevo i Kovilj. Ja ću da kažem to vrlo konkretno. Ušteda na đačkoj ili studentskoj pokaznoj karti
za đaka ili studenta iz Stepanovićeva na godišnjem nivou je 27.000 dinara. 27.000 dinara jeftinije pokazna karta. Jer je koštala do sada 32.000, kada se sve sabere, a sad je 5.000 dinara za svakog đaka i za svakog studenta u Novom Sadu, bez obzira gde žive. A da ne kažem da im je ova karta sada 110 dinara, ova redovna, da kupite u autobusu. To su plus besplatni obdaništa, pa sad računajte ko ima dete, ko ima đaka u Stepanovićevu, koja je to ušteda za njegov lični budžet, kućni porodični budžet. Dakle, da ne pričamo samo o infrastrukturi i da kažu ljudi to svakako treba da se radi i treba da se radi, ali je ovo velika ušteda. 27.000 dinara vam je ušteda po jednom detetu u Stepanovićevu ili Kovilju po đačkoj pokaznoj ili studentskoj pokaznoj karti. Ne bude zabune, i za studente do 26 godina života isto je 5.000 dinara godišnja pokazna karta, bez obzira gde žive na teritoriji grada Novog Sada. I vrlo važna stvar za Stepanovićevo, mi smo na zahtev žitelja ovog mesta se posebno uključili u razgovorima sa Železnicama Srbije oko izgradnje brze pruge Novi Sad, Subotica, odnosno Novi Sad, mađarska granica. Znate da Rusi rade Stara Pazova, Novi Sad, od Novog Sada do mađarske granice ide kineska linija, kineski kredit. Dogovorili smo se, radit će se podvožnjak kroz Stepanovićevo, znate da pruga prolazi kroz Stepanovićevo, da ne bi odsekli pola sela ili jedan deo sela od ostatka. Dogovoreno se radi i to će Železnica Srbije o svom trošku finansirati, eksproprijaciju sve, radit će se podvožnjak, tako da žitelje neće morati da idu zaobilaznim putevima, da imaju problem sa poljoprivrednom mehanizacijom, već da mogu da prolaze ispod tog podvožnjaka i da ih ne remeti pruga koja će ići na ovoj trasi. Tako da, isto vrlo, vrlo važna stvar, vrlo važna poruka za građane, odnosno žitelje ovog naselja mesta. Ljudi, ne priča niko, nažalost, dešavane se sve ove stvari koje su nam se dešavale od interneta, od napada na naš informacioni sistem, pa do ove velike pošasti za ceo svet koronavirusa. Zaboravljamo i normalno pričamo pre svega o ovim stvarima, ali zaboravljamo i ove dobre stvari koje su urađene. Velika stvar od 1. aprila, novi tarifni sistem za gradski saobraćaj i prevoz. Evo, vidio sam novi autobus Mercedesove sada vozi ovu liniju iz Stepanovićeva. Sad sam ga sreo na ulazu. Znači, nisu to novi autobusi samo za grad. A predstavit ćemo uskoro 71 novi autobus, plus nam stiže još 30 novih i raspisujemo za 2 meseca tender za kupovinu prvih 10 električnih autobusa. A svi novi autobusi su vam na CNG, na tečni gas. Znači, komprimovani gas, kako se već zvučno kaže. Tako da je opet pitanje ekološke svesti. Mi smo dosta toga uradili u Stepanoviću. Moramo da radimo na trotoarima, vidite, su svuda u prigradskim naseljima trotoari u lošem stanju. I naravno da održavaju svi ovu kanalsku mrežu, da ne zatrpavamo te kanale i posle se čudimo kad nam se nešto loše leti. Verujem da će Ivan uraditi ovo sve u rogovima i idemo dalje, radimo dosta. Čekamo. Dosta nas je usporilo ovaj sajber napad, ali borimo se. Mislim da smo veći deo sistema povratili. Nije to lako. Mi povratimo, oni opet pokušavaju da napadnu. Vrlo je komplikovana stvar, ali borimo se da što manje to osete građani. Da grad funkcioniše normalno, iako smo pretrpeli ozbiljan sajber teroristički napad u grad. Iako to neko laički prič. Danas vidimo jednom nedeljniku, ljudi koji bre pojma nemaju o tome, pišu tekstove. To je neverovatno da neko sebi daje za pravo da u sve se razumeju, u svemu znaju da diskutuju. 150 gradova u svetu napadnuto. U redu, možete će gažiti da Novi Sad ne valja. A kako se dobijasnite ovih 149 ostalih gradova? Šta ste kažete, da Nemci ne valju, da Amerikanci ne valju? Da ti svi veliki gradovi svetske, oni ne znaju isto posao. Nego vi ćete da ih učite. Ne može vas da prati 20 ljudi na protestima, a ne vas će da prati, vi se razumete u sve, ali nažalost smo prinuđeni da svaki dan odgovaramo na lažne optužbe, svaki dan odgovaramo na te gluposti kojima se obasipaju. Ono što ću vam kažem oko stanja vezano za koronavirus, slušamo šta kaže struka, šta kaže lekari, šta kaže zdravstvena struka koja je pre svega jedina i validna i stručna da nam kaže nema mesta panici, ne potcenjujemo situaciju, ali
samo racionalno ponašanje i postupanje može da smanji ovaj negativni događaj. Sve ono što je određeno kao manifestacije koje ne treba održavati, bit će otkazane i otkazuju se, znači neće u zatvornom prostoru biti događaja gde se okuplja preko 100 ljudi, poštovat ćemo sve mere i preporuke. I zaista apelujem na sve nas da budemo disciplinovani, samo odgovorni i odgovorni. Odgovorni prema samima sebi, prema nama samima, ali odgovorni prema svojim rodbinama, prema svojoj porodici, prema svojim prijateljima, prema svojim kolegama na poslu, svojim komšijama. I bit će mnogo, mnogo manji efekat ove bolesti koja je prisutna. Znači, niko je ne podcenjuje, niko se ne igra sa time, ali nećemo ni da uđemo u nikakvu paniku i haos i da pravimo neko anarhično stanje koje ništa neće popraviti i ništa neće rešiti. Samo racionalan pristup, slušajući struku, slušajući naše lekare, šta kažu i kako treba da radimo, tako ćemo postupati, tako će se i grad vladati, donositi sve odluke. I eto, apel na sve građane, slušajmo šta nam kažu lekari, to poštujmo, budimo odgovorni, nemoj da se smijemo ako nam neko kaže peremo ruke, da koristimo dezinfekcijne sredstva, kao što ne treba se smijemo vezano za bazene, da koristimo dezobarijere, da se tuširamo pre bazena, da održamo javnu higijenu i odmah je odlična voda na bazenu i odmah sve funkcioniše na bazenu. I nemamo problem i rade bazeni. Znači, vrlo je važno da svi budemo, da sistem radi, da filteri budu pročišćeni, da kontrolišemo sistem, da ide dobro napajanje i da onda svi mi budemo isto partneri i održamo sve te sisteme, da budemo deo toga i da uživamo u bazenima. Dajem primer ovog puta bazena. Ali ponavno srećan sam, vidim novi autobusi na liniji za Stepanovića, znači nije samo u gradu, nego sve linije pokrivamo. Vidjeli ste kad budemo izveli, parkirali 71 vozilo, pa plus 30, a onda će biti posebna atrakcija 10 električnih plus 4 punionice. Znači, tender će ići za 10 električnih autobusa plus 4 punionice. I ovi nemaju odgovor nikakav. Mogu da vas svaki dan napadaju i pljuju. Ljudi, mi radimo i borimo se da grad bude uredniji i bolji. Da li ima problema? Ima. Pa ima more problema. Ima more još izazova da rešavam. To stvari treba da rešavam. Ali nije niko ovde ostavio Cirih i Ženevu. Nisu ovde ostavili Stepanovićevo s kanalizacijom i asfaltiranim ulicama. Pa da mi ne moramo ovo da radimo, nego nešto drugo da radimo. Pa nisu rešili kanalizaciju u Rumenci, pa da mi nešto drugo radimo. Pa nisu doveli vodu na Bocke i kanalizaciju, pa da mi nešto drugo radimo. Kao da ja ne znam da ima još što problema. Ima što problema, rešavat ćemo i rešavamo ih. I ljudi znaju ko jedini hoće da reši. Ljudi znaju da ti koji sve obećavaju, aj sad da ne pričam dalje, da ne uđem u kampanju. Jedno pitanje u vezi sa kampanjom. A nemojte, Bane, kad te molim, ako su premijerku kaznili, tek će mene kazniti. Ja sam ovde kao gradonačelnik i pričam isključivo kao gradonačelnik. Tako da mogu kad su stranački događaji, ali tako vas molim da ne dajem stranačke izjave ili izjave za kampanju. Da li možete reći nešto povodom koronavirusa? Da li se preduzime još neke mere osim zabrane za okupljenja u zatvorenom? Predostrožnosti sveg, veća kontrola, disciplina. Danas ću imati u 14 časova sastanak sa ljudima iz komunalnog sistema i sistema primarne zdravstvene zaštite, ono što je najprisutnije, pre svega dom zdravlja, hitna pomoć, zavod zaštitu zdravlja studenata i zavod zaštitu zdravlja radnika, zaposlenih, da vidimo da li je još nešto moguće preventivno, vidimo kako je stanje njihovim zalihama. Mislim da ću imati kratak sastanak sa pokrajinskim sekretarom, neformalan, da vidimo kako je stanje, oni to naravno na pokrajinskom nivou rade ono što treba da rade. Mi smo kao grad spremni, naravno, da sve ono što je potrebno da radimo, dobijamo dnevno izveštaje, tako da slušamo lekare i ponavljam, molim sve zaista da poštuju ona uputstva koje nam daju, da niko to ne izvrgava ruglu, da se ne smemo kad neko kaže peremo ruke, da koristimo dezinfekcijne sredstva ili već kako se to zove i da budemo disciplinovani. Ako se neko loše osjeća, da pozove onaj telefon koji je dat, da ne ide sam u bolnicu, nego da pozove telefon, jer je vrlo važno da ne ugrozimo i ostale, da ne ugrozimo i lekare i medicinsko osoblje i sve, da bi oni mogli da nas leče. Znači, mora postojati pravila, ljudi. Mnogo je važno da svi poštujemo to što je, ima sad i tih video spotova i štampani su katalozi, dostupno je to, nije to da je sad nepoznato i da ne možete vidjeti. Znači, molim vas, samo i ja gledam i učim i slušam kao i svi drugi. Znači, da bi svi bili, a ove događaje sve otkazujemo, manifestacije,
šta da radimo, važnije nam je zdravlje. Otkazali smo, stigu nam njujorški balet i uče slete otkazali u petak, šta da nam, važnije nam je zdravlje. Biće neki drugi put prilike kad ćemo opet organizovati. Viša sila. Kao što je viša sila što su nas napali sa virusima na internetu. Šta da radi viša sila? Kao da je to neko hteo. Pa mi ne kukamo i ne seirimo tim. Ja nikad ne bih razumeo da to neko se raduje tim stvarima. Ja samo to ne razumeo. Pa valjda ste solidarni kad vam neko dira grad. Valjda ste u svoj grad kad vas neko dira. Ja sam bio zahvalan sindikatu zaposlenih u javnom sektoru. Kasnile su im plate. Imaju ljudi kredite tamo. Kasnile su im rate za kredite. A su znali da nisu plate isplaćene. Ne zato što nema para, nego što je neko srušio informacioni sistem. I rekli ljudi, mi razumemo i mi podržavamo grad. I isplaćene su im plate. Ali sa par dana zakašnjenja su ljudi razumeli, niste hteli da to politizuju, nego su svesni, odgovorni ljudi, razumeju stvari. Idem da obiđem još udruženje žena Lazarica. Ovde, zaboravio sam kažem, kad uradimo Dom kulture, tu će posebno biti spomen soba posvećena Milunki Savić. Velikoj heroini koje se mi samo povremeno setimo. Ovde želimo da bude stalna postavka u Stepanoviću, ovde je i najprirodnije da bude. Samo da pokažem, pošto mi imamo nameru ovu prostoriju baš zapravo da izmolujemo. Vidi to što radi neke ornamente? Ja sam Nada Petrović, predsednica udruženja žena Lazarica, 1389 Stepanovićeva. Da mi kažete, što predstavlja vaše udruženje, čime se bavi, koja mu je primarna funkcija?
Pa naše udruženje se većinom, u stvari najvećim delom, bavi humanitarno. Same smo se registrovale 2006. godine, znači od sopstvenih sredstava smo se registrovale i tada smo počeli da pišemo projekte da bi mogli neku finansiju da dobijemo. Međutim, to nam nekako nije išlo, smo bile jako udružene pa smo same od svojih sredstava kako smo mogle dovijavale se i jako smo puno pomagali, baš sam sad rekla, samohranim majkama ovde. Ima dve, tri osobe sa invaliditetom. Njima smo pomagali i pošto smo obišli sigurno preko 100 manastira, išli smo, nosili smo pomoć i slali smo u toku zime pakete. Znači, skupimo ko šta uvek donese pa podelimo na dva, na tri manastira. Tako da smo slali i stvarno jako su bile oduševljene. Baš i Gumanija iz manastira Remeta kazala je da smo mi jedinstveni. Jer znate kako, ovi manastiri koji su pored puta, ti su posećeniji, a ovi koji su malo dalje, oni su, jel? I tako da smo gledali tako da pošaljemo. Inače, štrikaju žene, heklaju. Prodajete negde radove? Pa, znate šta, kad jednom godišnje je ovo udruženje seoskih žena, međunarodni, pa smo ponesemo, prodamo u svakom slučaju. Mislim, ove žene starije koje su iz Like, Bosne, one su pletu te čarape i one su sad interesantne, te čarape od vune. Tako da su to plele i prodavale, tako da u zadnje vreme malo i nešto, da kažem, zaradimo. Ali sve to što zaradimo, mi odmah prosledimo dalje. Razgovarali ste sa gradonačelnikom, šta ste mi poručili, da li je već bilo neke pomoći od grada i da li očekujete? Pa, bila je pomoć, bila je pomoć od grada, ali nama je najviše pomagala naša mesna zajednica, to moram stvarno da kažem. Nigde ne bi mogli otići da nismo od njih dobijali pomoć, jer ipak daleko je put da odemo, ne znam, u Belo Blato ili u Kikindu, a svugde smo se odazivali kad je to seosko udruženje na nivou grada Novog Sada, pa onda tako da smo išli smo stvarno svugde. Pa gradonačelnik je rekao koliko bude u mogućnosti da će nam pomoći, što ja nadam da će i ostvariti sigurno. Koliko ima članova udruženja? Ima 15. Hvala. Da.